put mi stali da vidimo šta se uzorili. Da, da. On to pokupi to i stavio mi se strane, imali mi se strane i to. Produži dalje. Aha. Ovo je da sklonimo. Da. Ćao. Ja ću da prođem. Pa da bre. Ajde mi se. Kako bre ne vidiš ovakvu veličinu? Nisam te vidio, je vidio. Simatiću. Dobar dan. Ćao. Pomalo smo išli u drugi klub. Nemoj da pitam. Zdravo. Nema ga ovaj čičar da prođe za semenke. Vaj će proći posle. Na prvo vreme. Evo ti semenke kod Vesne, Vesna? Ma neću sad, neću sad. Zbog ovdje nemam soka, još nije stigao sok. Ajmo crveni. Ali pustio je viš prednost. Thank you.
Valjeva. Daj mu tamo, daješ, daj mu, pušti ga unutra u vatru, jedan ti. Thank you.
Čije sad korni? Ajde Boško, gazi Boško! Dobro. Dobra lopta. Trči ga to. Dobro, da. Samo napad. Jako,
Kako nije, to što mi je uključio posao? Nemo je napuklo. Nije. Nego? Otiša na kontrolu i dođe i kaže nije. Stvarno? Iste go je sad. Ovdje da. Ej, pogreš, ej! Došao kod kontrolu. Ali se vratila. Aj bo brodarac. Ajde bre ti. A si da ja kad sam šutirao kako se pogodio preče. Veteran. Ajmo plavi. Jeste polno, pa ima da jedemo i luka i sve. Dajte meni luka, molim vas. Da vas se voli buka da... To, bez kamere sad. Pa jebiš kamere. Snimo. Televizija, pozdrav. Ej, gdje si?
O, hvala što ste, Dragane, jako ste ljubazni. Koliko para ti dođe? Nije, da ga ajde. Imam ekstra potreba. Ajde. Evo i čekamo. Mi čekamo Pixija, Pixija nigde. Nego zabro je pivo dođe. Ao je, a mi ti uzeli pivo tamo u Bosnu. Ajde ja. A ti kri? Ne mogu se pati. Bravo, Mitre! Ovo sad sam tijekom dole. Evo, ima i kaše. I kaše? Ima i sira. Čaše. Volete sira, ali tu se... Može. Sve se snima. Snimi, ima. Samo je to sira. Ne, ne. Hvala za 0-0. Nije baš pao. Baš ti pao. Ne, samo 20 minuta. Ma daleko je zemlje. Olješno. Gledaj, Bože. Ej, mnogo je teško. Mnogo je teško. Ali dobro, probaš. Kad prođe, prođe. Sudija, šta si vidio? Nešto sam napravila. A, puževi golači. Daj bre, izađite malo bre. Dobro. Pa da ugradi se bos. Šuti. A šuti reći prvo. Ajmo, ajmo! Bravo, Lakić. Daj četvrenu. Tvarni. Bravo, mami! Bravo, života! Sudije, sad ti ne damo strapiće. Grujo, grujo, otvira ih malo napred, nemoj se povlačiti toliko, bre. Ovi su bolji, bre. Ovi su tanki. Ovi su. Thank you.
Alo. Aj, čućemo se onda samo ja. Za koji to auto beš? A, čućemo se kad budem došao. Ne znam, evo sad sam na utakmicu, prvo polovreme tek počne. Ništa, čujemo se onda posle. Pa završite. Ajde, kao. Prođu. Niko da utrči malo, da ovaj šut ne jako. To je tu oko centra, to je to. Da, niko ne zna u prostor malo da pokrene. Stara pesma. Da, ja. Šta radi sad ovo? Vam pan. Bravo, Mikre! Bravo, Mikre! Šta radi ovo? Šta radi? Ja, ne, evo jedno što je odmah odustao. Treba je dugo odmah odustati. Da, da. Dobro. E, daj mi tako igru. Nešto da primim i lepo mu bacim. Mala brežica. Mala je pobeda. Nema tu glupiranja, ako si toliko iskućan, onda ideš neko finko. Šta se ovo dešava? Daj malo to. Brže bre! To
da mi kažu da više ne redi. On može telefonirati, da se vidi ovo. Otvori! Ti rukom da mu donesu. Zašto mu uzmeš u ruku, doneseš mu i predaš mu. Bravo Grujo, bravo! Bravo Grujo, bravo! Svaka čast Grujo! Ruke sudio! Hajmo bolje! Kikiriki every day. Šta je ovo 50 grama? Uzima se! Uzima se! Nije, nije sudija! Nije igra sudija! A ovo je sudija. Sve vidi. Sve vidi. Nije igra sudija! Ovo je bio faul. Ne žuri, Vidović, šta ti je, sine? Stižeš, ajde. Ajmo mu je ostavio. Znaš šta, blizu su sad, evo neku lepo lopu. Bravo, Grujo! Bravo, Grujane! A trebao je on. Thank you.
Da. Neću. Ode, ajde, ubacuj. Aj, bre. Ajde, mam, brže, brže. Bravo, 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 bravo. Sudija, faul je bio. Luka. Bravo, Grujice. Ajde, ajde. Evo je telefon. Ej, mačko. Ne, evo, prvi pogleda nije nije. Nije, nije još, još 10 minut. Samo 8 minut. 6, ne. Tako i što to. Nula. Nula. Kaj ti nije što zdravi? Mirno, mirno, dare, mirno, dare! Izađi! Ne, ja se ne vidim, a ne, ne želim se vidim. Jače malo na loptu, jebe mu mater. Thank you.
Vamo, da primi čisto, oni nabijaju, znaš, i teraju ga da on baca samo ovako, razumiš? A to, da li će biti naše ili njihova, se ne zna. Kraj. Kraj. Veoma uzbudljiva tekma. Ne, ja sudi nikad.